E, evo nas drugari opet ovde u ovom taveru. S tim što ovog puta umesto da idemo odmah dole, idemo ovde gore prvo da proverimo šta ima interesantno. Evo ga jedan chest. Ja ću tako malo editovati da opet ne gledate. Ooo, Gemstone tier 2. Lepo. Ovo nam je čini mi se prvi tier 2, oni su jači. Bolje bonuse donose. Kažem, ja ću tako s vremena na vreme nešto editovati, čisto da ne gledate 100 puta jednu istu stvar kako prolazim. Jer vraćat ćemo se mi ovde još. Tako. Ćeš nam ostaviti nešto? Nećeš. Uuuu! Pa majku ti, kako si me... Uuu, čoveče, malo si nije roknuo ovaj dedica. Sa ovom tandrljerom. Ohoho, ček, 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 koga ja to vidim ovde? Uuu, a smo srušili onoga, a smo imali sreće, ej. Ček, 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 ček. Jel dolaziš, Gary? Ne? Ovdje ima još jedan lik sa tandrljarom. Aj, padni, molim te, dole. Pucaj, Gary. Ajde, dolazi. Tako je. Ovo je bacio Blood Vile. A da. Upa, ovo je mrtav. Ovog dedicu smo sredili. Ha, nije ništa bacio. Da, ovde ima još jedan sprat iznad. Ovde nema ništa. Ništa, idemo gore. Ovde sam se jednom zeznuo kad sam silazio niz stepenice. Prst mi je ostao na levom stiku, ovaj, koji je praktično kretanje unazad. I kako sam sišao, tako sam se pomerio ovaj, i pao dole preko ivice. O, tako ide. Kada nećete, onda sve što ne treba se dešava. The sky and the cosmos are one. Nebo i kosmos su jedno. The choir. Hor. Ok, čujemo ovde neke džuđabajce. Samo da vidim. A, pa da. Neke stvari radim, ono, bukvalno po sećanju. Ono je tamo ulaz u Cathedral Ward. E, hajde vidimo šta sad ovde ima. Ima jedan čiča sa tandrljarom. U kolicima. Oči, novi su imali flame sprayere. Odlično, hvala. Sad sam konačno malo pun sa bulletima, ej. Radiant Sword Hunter Badge. Ja mislim da mi to daje novo oružje u Hunter's Dream.
zaključeno. Do ovih vrata ćemo se kasnije vraćati, ali dosta kasnije. E, sad možemo da idemo tamo dole gde smo skakali da otključamo onaj stari workshop. Ode pažljivo samo. Tako. Vidite, kad sam se spustio i dalje sam držao levi stik unazad i pao sam dole. To samo kod vlade može. Samo kod vlade može da se desi. Samo da ja pogledam. Aha, dobro. Gledam koliko snimam. Ne znam, da li vam se dopadaju malo duže epizode, ali stvarno ponekad za pola sata u Bloodborne-u jedva da nešto možete da uradite. Ćemo ovde da skočimo dole. Dobro. Će nam trebati baklja. Okej. E, sad umesto ovde dole, gde smo već skakali da bismo došli do onih vrata tamo. Idemo ovuda. Ima tu još par zeznutih skokova. Ja se nadam da neću promašiti ni jedan. Svaki put se naježim. Što je zeznuto? Bukvalno jedna mala greškica i kraj. Evo, čak i odavde se čini da možete da skočite do vrata, ali ne možete. Proveravao sam, verujte. Morate biti na spratu, što bi se reklo, na spratu iznad. Pogledajte sad ovaj skok odavde. Dobro je. Madman knowledge. E sad pogledajte ovaj skok odavde. Oh god. Dobro, uspeo. Ma da vidiš, mogao sam 10 puta lakše doći. Mogao sam otići na... Jao, da sam znao. A dobro, svakako sam hteo i gore da pogledam šta ima. I da pokupim u taveru šta se može pokupiti. Tako da... Nema veze. Ali vidite, kad otvorite onaj old abandoned workshop, možete na njega da idete, na njegovu lampu, pa dođete pa sa... Ove platforme skočite ovde, pa onda ovde. Sad, drugari moji i drugarice. Vidim da si nas ti već čuo. Ovaj čika ume da bude jako zeznut. Bar da je čika, a? O, pa lepo od tebe. A me opalio, brat. Kako sam se zeznuo. Vidite kako ga vatra zezne. Uf! E vidite, ovo bi me ubilo sad da je uspeo. Sad da je uspeo da me zakači bar 3 puta, to bi me ubilo. I mi smo dobili još jednu runu koja se zove Beast. Boosts effect of temporary transformation. Da. To je kad imate oružje, kao što je recimo Fang... sad kako se zove? Nešto Fang se zove. Pa kad uradite transformation weapona, puni vam se jedna skala. Beast skala, Beasthood skala.
praktično što je veća ta skala, više damage-a nanosite. A ova runa još dodatno boostuje tu skalu da se brže puni. Doduše i više štete primate, ali sad kako ko voli. Ti, ovi su svi prsli ovde. Će ona još nešto reći? Ne. Neće. E sad, da vidimo samo... Ohoho, dobro je. Video sam u poslednjem trenutku. Ajde. Glupa vrano. Da, dobili smo kapicu od ovih. Ko pecaroš, majke ti. Šta je ovo? Ma da. Da li ovde ima još nešto? Eno ga Sackboy. Tako je. Njemu možemo da dođemo iza leđa da uradimo backstab, ali nećemo. Sad ćemo mi prvo da idemo ovde. A pokazat ću vam i zašto. Da bi mi otključali jedan shortcut. Pogledajte gde se mi nalazimo sada. Da li se sećate ove dvojice ovde, tamo dole ni stepenice je katedral. Sad ćete da vidite. Uf. Pa dokle, brate mili. Brate, gospođo, dokle. Vidite koje smo vrata sad otvorili. Ovde se vam pominje ovaj leš sa štitom. Ovo je fantastičan shortcut. Tako da, ovaj... Sad možemo da idemo dalje. I da otvorimo još jedna vrata. Kad smo već tu. Da vidim koga tu ima. Aha. Dvojica su me već skontala. Ovdje imaju jedne merdevine. Sad ćemo mi prvo da sredimo ovog. Odlično, onaj... tamo stoji i onaj iza kočija. Aj, sad ćemo probati da sredimo tu dvojicu. Nadam se samo da onaj neće reagovati pre nego što ja uradim ovo. Ne. Shit, glupa vrano. A, kako sam ga promašio. Gde je ova vrana? Eno ga tamo, onaj sa kesom, stoji i dalje. Nećemo s njim da se družimo. Neće nas ni pratiti, dobro je. Mislim da ćemo mi ovde imati vremena da uradimo nešto. Tako je. Još jedna
vrata, odnosno kapiju smo otključali. Čoveče, ovi imaju hyper armor, uopšte im ne... To što ih ja udaram, uopšte ih ne... Ne disruptuje njihove udarce. Znači on kad krene da se sprema na udaraca, ja ga udarim, to uopšte neće disruptovati njegovu pripremu za udarac. Shit, Gary. Hvala ti što si me promašio. Šta ima ovde gore? Item. Vidi batice. Jao, zaboravio sam da ovo... A me je dekno dva puta. Majko moja, brate, evo tebi jedan moli. Da se malo raskiseliš. Shit. Znači, ovaj možda dohvati 5 metara. Imao sreće. Gde je onaj Gary što puca? Joj, tu je još jedan veliki. Vidi ga. Da se ja sklonim, bre, nemoj da nas ovaj rokne. Ovaj ako nas uhvati na uzanom sa ovim sekirčetom velikim, nagrabusili smo ga. Džukac! To. Ali ima tu još jedan gariša. Da pogledamo šta ima tamo na onim merdevinama. Item, odlično. Numbing mist, kad ga bacite na protivnika, ne može neko vreme da se healuje. Dobro, pogledati da li ima nešto. Ovdje se pokupi, aha. Aha, ovo je kapa za messengere. To sam već pričao o tome, to je čisto kozmetički. Okej. Sada možemo da se spustimo ovdje dole. Ovde stepenice kod ovog džukca, odnosno merdevine. A tamo si ti, batice. A shit, sad se vraćaš. Ovde ima drugara. Idem prvo da otključam onu kapiju. Evo je. Evo je ta kapija za koju možete da kupite ključ u Hunter's Dreamu za 10.000 ili da uradite ovo što sam ja sad uradio. Znači sad ste vidjeli otprilike put kojim treba da idete da biste je
otključali i da ne biste trošili 10.000 za ključ. U sunce ti tvoje! Najgore je što ovi likovi... Aha. Da, sad si ja glup i naivan, pa ću ti dati dva puta da mi to uradiš. Najgore što ovi likovi, imaju taj hyper armor. Vidi. Odlično. Pa ćemo nakupiti blood echo-a koliko voliš. Ti šta ovde ima itema na ovom trgiću? Hello! Jom pazi Vladimire da... Ok, ti si ljut. Ljut si bez razloga. Čoveče, kako ovaj udara gari. Ne znam gde je drugi, nadam se. Vidjet ćemo, ako sleti neka sikirica na glavu, znaćemo. Uf. To je to. A nije on se šeta tamo s druge strane, dobro je. Ako reko sleti neka sikira na glavu, znaćemo da je tu negde. Sad udario preko naše glave, ono, toliko je velik. Uf, sunce ti kad zamane. E, pa što te majka tako velikog napravila da ne možeš da me nađeš? Ko zna kolika mu je majka, ej. Madman knowledge. Tamo je gore za Grand Cathedral. Put. Vidimo da li ovde ima nešto interesting. Da, mislim da ćemo ovde sresti Alberta. Vidi što je ona otporna. Peštio jedna. Hvala Bogu na dalekometnom biću je. Quicksilver bullets. A ovi što puca i ovde ne može da me pogodi. Niti ovaj može da se popne ovde. Ali zato ja mogu... Ali zato i on može mene da udari. Bog te tvoj. Hahaha, supera sam našao. Trik. Bravo, Vlad. Odlično. Twin Blood Shards. Ti veliki niste ga sad mogli videti što sam ga upravo roknuo, su baš nezgodni. Sretećemo se s njima kasnije, jako su zeznuti. Šta li tu ima još? Tu je ovaj. Vidi. Ovo je odlično, e. Ajde dođi i ti, Gary. Ej, jebeš ga. Evo ga, još jedan taj veliki. Pogledaj koliko...
Ovo je fantazija. Gotov još jedan. Ovo ne može da me pogodi zbog ograde. Mi samo da vidimo Shining Coins. To su neki novčići koje možete da... What the fuck? To su neki novčići koje možete da bacate po zemlji i da vidite kuda dalje treba da idete. Ako ste se slučajno zaglavili, pa ne znate kao kuda da idete. Pogledajte one vetrenjače ogromne, tamo je. Baš spooky izgledaju. Traži nam lozinku, ali je mi ne znamo. Ništa. Imamo mi tu još da istražujemo. Šta to lupa, majke ti ej? Majke ti, odakle? A tu ih ima dvojica. Sam ti maši tom bakljom. Ja ću tebe da ubijem. Može tako? Dogovor je pao. Luvač. Ništa mi nije bacio. Zato ovde ima svega i svačega. Quicksilver, Bullets, Blood Vial. Opa. Eno ga, onaj tamo što puca. Jebem li mu nano njegovu. Idem da ga sredim. Pa ćemo se vratiti ovde gore da još malo istražimo šta ima. Koliko sam puta ovo ponovio, znam da nema ništa po ovim boksovima i opet ih iz neke navike razbijem. Oh, pa fino, sad ćemo mi nakupiti ovde Blood Echo-a. Vidim samo šta je uz ove stepenice gore. Dobro. A watchman of Birgenwert guards the gate with a password. Watchman. Kako bih rekao, to je ovaj što nam je tražio password sad na onom gate-u. Ne znam izraz da prevedem watchman. Čovjek koji pazi Birgenwert kapiju, traži password. A sacred adage, ne znam kako se ovo čita, of the Grand Cathedral. A znači mi ćemo u Grand Cathedral saznati koji je password. A, vidi gde ovo vodi, tamo gde sam ubio onog džukca. A
A, da, tamo se još šeta onaj veliki gmaz i... onaj sa puškom. Ništa, ajde da se vratimo. Ovdje u ove uličice. Tu ima dva interesantna NPC-a. Poison knives. Čini mi se da sam čuo neke korake. Praise you. Praise the old damn church. And then the best of luck, Hudson. Best luck of all. Ovi su svi prsli, ono. Čak i ovi koji su uspeli da se sakrije unutra u kuće. Praise you. A isto priča. Čim, kao da je štucnuo. Tamo sam ga prekinuo, ispalo kao da je štucnuo. U, što je ovdje ovakva magluština? Uđenje. Evo ga, Black Church hat, Black Church garb. Surgical. Sad ćemo da budemo kao opatica. Da, nije loše to, odelo za neke stvari, za poison je dobra. Tako da možda ćemo ga i nositi, who knows. Ništa, mi se vraćamo na... Ima da nosimo top hat. Ovako. Ovako i... ovako. U, čoveče, koja magla. Ovo je kao da nekog tuče ili nešto udara. Ovdje nešto, ne. Evo, još jedan crveni fenjer. Svi su ponizni pred crkvom, ono... I svi su prsli. Ajde da proverimo. Da. Ej, druže! Gotov si. Da nema ništa. Ovdje nema ništa. E, ovdje je jedan NPC. Ariana, mislim da se zove. S njom ćemo kasnije također pričati. Ajde vidimo da li je to sve. E, možemo joj odmah reći safe place. E, sad imamo opciju da je pošaljemo u kapelu ili u Josefka kliniku. Ja ću je poslati u Josefka kliniku. Ali u tu Josefka kliniku ćemo se vratiti dosta kasnije. E, da vidimo ovog. You're not from around here, are you? Or an outsider who's come to join the hunt?
What a pathetic idea. You what? What, you think I'm a beast? Well, maybe I think you're a beast. And step away from my castle. Oh, enough of you. What, you think this is funny? Well, I certainly don't, so be gone with you. I'll have nothing to do with your beast sons. Ovaj će nas isto pitati kao za neko safe place. Ima jedna interesantna stvar sa njim, ali to ću vam kasnije ispričati. Dakle, Arijanu smo sad poslali u Josefka kliniku i ona će tamo umreti. Ja ne znam da li postoji varijanta da ona preživi. Da smo je poslali u kapelu, ja mislim da bi ona takođe umrla u jednom momentu. Ali, kažem, nisam siguran još za sve te NPC-eve koje su varijante. What's this two-bit nonsense you're peddling? I heard you told that wench about some shelter. A, evo, sad mi je priča to. Što treba da priča. O, šta si rekao onoj preko puta, ono, za neko sklonište? Ali on nama ne veruje. Kao da ima neko sigurno mesto. Ok, sad je kao isto i on pitao kao gde je to sigurno mesto. E sad, varijanta je, ako mu kažete da ide u kapelu, on vam, pošto vam ne veruje, on će otići u Josefka kliniku. Ako mu kažete da ode u Josefka kliniku, on će otići u kapelu. S obzirom da ja još nisam uspeo da pričam sa ovim likom kad je on u kapeli, ja ću mu reći... Ju, što ovaj nosi? Aha, onaj Kirkhammer. Ja ću mu reći da ide u Josefka kliniku. Ok, znači, praktično... mi smo mu rekli znači da ide u Josefka kliniku, on će otići suprotno od toga, otići će u kapelu. I ja mislim da smo mi sa ovim delom i definitivno završili. Evo ga ovaj. Uuu, uspeo sam da te stegerujem, a? Macane. Evo ti tu drugar leži. Već neko vreme. Ok, drugari, imali smo jedan recording session od skoro sat i 16-17 minuta, bit će tu dve epizodice, definitivno vas neću mučiti sa dugačkim epizodama od preko sat vremena. Očistili smo pa većinu stvari ovde u ovom delu Cathedral Ward. Morat ćemo se ovde još vraćati. Čekajte samo da vidim, sad sam se pogubio. U kom je to pravcu? Da, ovde. Ovde ćemo se morati vraćati, jer onaj lik Alfred, koga sam u dva navrata pozivao da, i da mi pomogne protiv Bloodstarved Beasta, on će se pojaviti ovde. U jednom trenutku. Ali tu će se pojaviti tek kad ubijemo glavnog bossa u ovoj regiji. I kad saznamo password za vrata. Nama jedino što je preostalo, e sad jedina stvar koju sam se zezno i nisam uradio, to je tamo kad sam sišao dole, e možda bi mogli i to da uradimo. Da. Kad su već svi protivnici mrtvi, bar većina, na putu do tog mesta, da se vratimo tamo u onaj tower, gde je onaj... Uuu, ja sam ovde zaboravio da nisam pobio ove protivnike. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je prošlo. Dobro je prošlo. Uuu, a si brz. Gde je onaj tamo levo? Nema ga. Dobro je. Možeš nam i ostaviti nešto, ne bi ja imao ništa protiv. Nećeš, dobro.
Nisi drugar. E, dakle, sad ovde možemo da očekujemo onog starca da dođe. Onog skeptic mana, što nam ne veruje. A ja hoću samo da iskoristim ovde što su svi protivnici mrtvi. Da, evo ih. Leže. Otegli su papke. E, vidi ovaj što je, verovatno pao. Odlično. Quicksilver bullets. Vratit ćemo se ovde. Pa ćemo opet da skačemo dole. Smo to i na sigurniji način, ali tamo sam već pobio neke protivnike. Gde idemo sad? Pa neću ovaj... Opet da se s njima maltretiram. Eno ga, jedan je uspeo da skoči upravo tamo. Do vrata. Aj, vidite, ovde nismo sve pokupili. Kako sam ja ovo promašio? Će biti malo... odlično. Messenger top hat. Wow. Ovaj skok ovde je zeznut. Uf, ovde možete i da ne doskočite, da budete kratki, a i da preterate pa da preskočite ovu gredu. Tako da je dosta zeznuto. I prvi put tu kad sam došao rekao, kako? Kako se ovde spustiti? Inače, čak i da smo otišli na lanterni, da su se protivnici respawnovali, ova vučina se ovde nikad više neće respawnovati. Eh, da, evo nas u ovom delu. Mislim da ova cica nema ništa da nam kaže. Već smo pričali s njom ranije, ovaj, ali ajde reko da vidim da možda nema nešto da nam kaže novo. Ali nema. Mislim da nam dolaze tamo neki drugari. Dobro je. Kjera sam se i plašio, on je mogao da mi napravi baš zezanciju. To je jedna patrola, ove vrane sam pobio. E, tamo je onaj Sackboy, što ga ja zovem. Da li ja imam pebbles? Nemam, majku mu. E, dođite vi kod mene. Vidite što su se obukli. To je to. U slučaju da moram da bežim, pozvaću ovaj lift da se spusti dole. Što je duboko. Dobro. E sad ovde ima jedan zeznut protivnik. Ja ću sad ovuda tiho da ne bi privukli onog tamo lika sa vrećom. Ovde ima jedan zeznut protivnik koji actually može da nas rokne. Malo bolje razmislim. Eno ga tamo. U stvari to je isti onaj koga smo ubili već jednom ovde u Cathedral Wardu. Ali iz nekog razloga ovaj je mene roknuo čak dva puta. Oh, ti si macane blizu kraja. Mada nemaju oni malo energije. A sam se zajebao. Bukvalno mi je ostao još jedan udarac.
A sam dobro prošao, čoveč. Ju, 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 ju. Ovo je tako moglo da se pretvori u katastrofu. Fireblood Gamestone. Excellent. Zato što sam ja nešto razmišljao da čak ovaj Kane štap pretvorim u fire štap. Jeste da ću izgubiti physical damage bonus, ali ću dobiti elemental fire bonus. Drugari moji, još jedna stvar je ovde ostala. A to je da, kad smo već ovde, roknemo još ovog. Prije neću, ovako ću. O, eto, a smo ga natrpali, ej. Nisam želeo da mu dam uopšte ikakvu šansu da preživi ovo. Ništa. Madman knowledge. I praktično sad smo ovaj mali deo ove uličice skroz očistili. Još jedan deo ovog Cathedral Warda koji je absolutely finished. Ja zaista mislim da ovde više nema ništa. I da možemo da idemo na lift. Da. Ništa. I da se nikad više ne vratimo ovde. Ovde, da li ima nešto još, ajde, kroz ove uličice da prođem? Nema. Može. Ništa, idemo na lift i idemo u Cathedral Ward i to bi bilo to. Sat i po, čoveč. Biće ovo dve duge epizode. Ali dobro, sad praktično sve što nam je ostalo jeste da praktično očistimo put ka Grand Katedrali i onda je to to. Onda ide boss, mada ne verujem da ću se odmah baciti na bossa. Mislim da je taj boss još previše jak za mene. Tako da kontam da idem u jednu drugu regiju. Mi smo te probudili, jao, pa izvini. Baš nisam hteo. Naravno, on nas neće pratiti ovde do katedrale. Čekaj da vidim, da li ova ima nešto drugo da kaže? Oh, the hunter. Thank you. So that old girl, you told her about this place, right? Well, she don't offer me much in the way of conversation, but still, I'd rather see her alive anyhow. Triumf smo dobili. Gesture. Nice. Čekajte da vidimo. Wave, joy, triumph. Šta uradi? Nisam baš ni video. Čudan ti je taj gesture. Sit down, shake off cap. Kao, ono, otresli smo ga otprilike. Dobro, drugari, kao što rekoh, to bi bilo to. Završavamo ovaj dugačak recording session. Ovde će biti dve epizodice. Nadam se da ste uživali. Nekih 90% smo očistili Cathedral Ward. Zaista se više nećemo nešto puno vraćati i šetati po svim ovim delovima koje smo prošli u ove dve epizodice. Osim što naravno još uvek imamo posla sa glavnim bosom ove regije i još jednom ćemo se vraćati
Ej. A ne. Pokazat ću vam to u sljedećoj epizodici, da sad ne dužimo, a i Vlada je malo umoran, verujem, i gnusni. Evo on vam maše, pozdravlja vas i naravno obojica vas pozivamo da ostanete uz FSKPZ, da ostanete uz Bloodborne, da igramo i uživamo zajedno. Do sljedeće epizodice, arrivederci.